tiče ženskih sluga, hteo sam da stavim gospođicu pevačicu. Sinoć sam tako bio odlučio, jer me nazvala vezirom. I to me jako uvredilo, kao dođi vamo ti gazda ili veziru ili šta si ti. I to je bilo završeno. Ali Maja me danas uvredila još više. Ja tebe uvredio. Maja je ženski sluga, a Bojan je muški sluga. Ti si mene uvredio, ne ja tebe. Nema rasprave. Ti ćeš da mi kažeš nema rasprave. Nećeš ni, to je to, nemaš ništa više. Pa šta je, ovdje su svi ljudi okej. Dobro, okej. Znači Maja je ženski sluga, Bojan je muški sluga. Hvala, bratski. Što znači da vas dvoje, čim se završava sastanak, sve stvari pakujete i odlazite u štalu. Vi ćete spati u štali do daljnjeg i vaš zadatak je osnovni da slušate gazdu i da mu budete na... Ja gazdu neću slušati jer za mene gazdan ovde nije zvezdan, ali u štali ću spavati jer sam već navikla, spavala 5 nedelja u štali. Što se mene tiče, mnogo je bolje u štali nego da slušam da urla neko ovde i da mi psuje majku, što stvarno je jako ružno i šaljamo jako ružnu poruku ljudima koji nas gledaju. Da. Ti si baš dobro da mi ženu nazivaš kurvom i da mi tamo psuješ sinoć majku. Ima sve snimljeno. Ima snimljeno, baš sve. Evo ima i svedoci. Ognjene. Jebaću ti majku do kraja realitija. To meni ne možeš da kažeš, evo ima ko je čuo. A ja sam te poštovao i cijenio, Majo, mnogo. Bila si moja pevačka, u stvari moj gost u mojoj diskoteci, platio sam te pošteno. Pre 20 godina. Pre 15. Voleo sam te, kad si me sretala na aerodromu, ljubila si me, gde si, brate, prijatelju, šatro. Ovdje si došla, bre, da mi iskopaš šupu. Ja sam častan, pošten, iskren. Isto koji ja. Nisi. Ja nisam iskren. Prema meni si postupila ovdje nepošteno i nečesno. Nisam se to... Prije sam se, danas sam svima rekao, prije sam se od svih nadao da mi nešto uradi, a ne od tebe. Od tebe nisam ni sanjao. Čekaj, bre, ako si dobila zadatak nekakav, u redu, dobila si ga, čeraj dalje, nema veze. Si došao u reality da se igraš ili šta? Nema da se igra, da mi ti sinoć kažeš tamo jebaću ti majku. Mene majku ne može niko da psuje. Nisam ti to rekla, nemoj da lažiš. Ima se doći neka... Ma daj, videli su tvoje ponašanje. Do kraja realitija. Videli su tvoje ponašanje ovde, a ti ako nemaš da se igraš... Videlo se, evo neka ljudi kažu, ako sam loš čovjek, ustanite, svi me ispljujte. Evo neka kažu, svi. Ne znači ako se neko šali s tobom da si loš čovjek, bre. Ovako su me svi prihvatili, i ja njih. Svi. Evo ima li jedan da kaže loša, nek ustane slobodno, ništa mu neću reći. Zvezdane, dragi, ispod časti je to da se raspravlja, sjedi. Sjedi. Evo, Bojane, izvoli. Ja bih samo da zamolim moje Crnogorci i moje Kuršumličane prije svega da podrže moju odluku, a vas farmere da mi date šta piće svih.